Gde si na to? Šta to gledaš? Moj, ne da mi zaspiš za movie night večeras. Večeras za večeras. Stari klasik, Rambo. Notebook nema šanse. Ani doručak od Tiffany-a, to je bilo prošli put ponovo. Sad je moj red. Rocky? Šta ti je? Brate, gledam utakmicu, šta ti je? To je teniski meč. Gorana, ti kad gledaš utakmicu, ceo kafić ide na prstima. Ćeš me pustiš da gledam? Au, nešto je ozbiljno čim ti pratiš sport. Si pala ispit? Položila sam. I baš sam super bila, zato su mi baš laka pitanja ispala. I baš sam imala sreća. Ova jedna devojka što je bila pored mene, treći put izgleda i treći put pada i baš mi je žao, zato što ona izvukla baš teška pitanja. Mnogo mi je žao, no, i nije imala sreću uopšte. I zato si nervozna? Ne, brate, što sam ja nervozna zbog nje, nego devojka nije učila, vidi se da nije učila. Ali ti si položila? Ja sam, evo, baš se radujem. Pa da, vidim. Baš slavimo. Ej, nisi ti navikla na sport. Ume da bude stresno. Stresno, pa ja sam Nivici živaca, čoveče. Pa dobro, ne doživljavaj sve bukvalno. Ne doživljam bukvalno. Evo ti, vidi Serenu. Vidi ti ovu Serenu. Šta bi bilo da ona ne doživljava tenis bukvalno? Ona je ceo svoj život uložila u to, ceo svoj svet je uložila u to. A svaka je čast, stvarno, ali je i talenat. 5%. Šta si rekla? 5% je talenat, sve drugo je rad, jer ti kažem, a naravno će se pojavi neko ko će da kaže kako ona nije dovoljno lepa, kako malo deblja, treba da smrša, kako se dopinguje, 100%. Ovako. PMS? Eto, čim žele nešto ne odigra dobro PMS, strašno. Te bra, razvalio te PMS. Zašto zvučeš sad kao bezosećajni muškarac? Zato što mi hormoni ne divljaju i racionalna sam. Dobro, mogu ja jedan dan u mesecu da se osjećam ovako, da nisam okej, da sam nervozna, da sam gladna, da mi se u isto vreme i smeje i plače, da sam tužna, nervozna, je li okej to? Je li okej? Okej je srećo, ali moraš da imaš razlog za to. Ali ona ne može da ima razlog za to, jer ona ako ima loš dan, ona gubi meč. E tako. Pa dobro, i muškarci imaju loše dane. Ali mi žene svakog meseca imamo taj dan kada nam podivljaju hormoni. Pogledaj mi stomak mi ko da sam u 6. mesecu trudnoće, ne mogu ništa da obučem, sve mi tesno, ne mogu, smeta mi kratko, smeta mi usko, smeta mi tesno, sve mi smeta, razumeš? Plačem jer tražim smisao života, onda više plačem što kapiram da život nema smisao. Daj mi ovu jabuku da jedem nešto zdravo. Ti si naš emotivac. Za tebe notebook zabranjen. Pa jesam emotivac. I se pitam, ću li ja jednom u životu naći takvu ljubav, pa makar i na sekund? Hoćeš. Stvarno to misliš? Hvala ti, moja drugaričice, divna si. Divna. Jo. Evo, moram da idem da nahranim Kobija, zaboravila sam. Daj, nemoj, molim te, pa ja se ne osjećam okej. Ja sad potpuno razumem Serenu što se nervira kad gubi, što viče na suđu, što plače kad izgubi. Joj, dalje smo na sportu. A što si se uhvatila Serene? Dobro, Gorana, ne moramo da pričamo o Sereni. Evo, neću da spomene više Serenu. Možda pričamo o nekoj drugoj ženi. Možda o drugim ženama da pričamo. Možda pričamo o košarkašicama. Evo te naše košarkašice. Šta se radi? Osvojila evropsko prvenstvo pod vodstvom još jedne žene. Marina Maljković. Šta treba da kažem? Ništa, da se diviš. Pa tebra, ja sam bila na dočeku, alo, jesi realna. Ja prva podržavam žene. I treba da podržavamo žene, zato što smo mi žene lavice. Oni su u pubertetu do njihove 30. minimum. Ha, nije tačno. Neki se jako rano osamostale. Ne možeš da generalizuješ. A trudnoća? Šta trudnoća? Nisi valjda? Nisam, vala lakše bi mi bilo da ja sam pogledala šta sam sve pojela, majko moja. Pogledaj ti šta sam ja sve pojela. Ali, nama ta trudnoća i deca utiču na karijeru, razumeš? A njoj ne sme da utiče na karijeru. A njima, oni mogu da imaju po 10 dece da im ništa ne utiče na karijeru. Jo, i dalje smo u sportu. Dobro, ja te razumem. Razumem što mene napadaš. A Ivana Španović? Top žena. Pa top žena. Ona grmi, ona sve ima. Sve ima. Ona je zmaj. Jeste. Ko još normalan može da preskoči onoliko? Znaš ti koliko se ta žena odricala? Koliko se ona odriče? Mnogo. Ti misliš da ona jede ovo što ja jedem, čips, da pije ovaj gusti sok? A ne, verujem da je akcent na proteinima. A ko još pije gusti sok? Ja pijem gusti sok. Mislim, dobro, ne pijem ga zašto stvara celulit, ali evo sad mi se pije i sad moram da ga pijem i eto, pijem ga, šta?
Pa Nato, pa malo pojačaj trening i možeš tu i tamo da popiješ. Neću da treniram. Neću da treniram. Ne volim da treniram, hoću da ne treniram. Zato što mrzim da treniram, mrzim da me smaraš tim treniranjem tvojim. Dobro, bre, Nato, pa ne moraš da treniraš. Šta hoćeš? Sladoled. Šta? Sladoled. Obišla sada mi je kupiš sladoled. Ako će to da pomogne. Jako. Ej, ja te razumem, ja sam žena, znaš? Ali večeras gledamo Rokija, ti jasno? Gledamo, samo idi mi po taj sladoled, molim te. Molim te, neki mlečni, neki kremasti, lepi, veliki, čokoladni u kornetu, ako može da nađeš. O, majko moja. Jo, genije. Zor. Znaš koliko sam gladna. Ali integralni ovaj somun. Jeste. I ćevapi su organski. Organski. Heldini. Heldini, volim heldo. Šta uradila mala Serena? Kida. Jel dobila? A ti? Mrš tamo.